U današnjoj epizodi, Giro by Paprika. Ćao drugari i dobrodošli na današnju epizodu na kanalu Šta je Dinamo. U današnjoj epizodi se nalazimo u ulici Gospodara Vučića 200. Ispred nas je jedan fantastičan lokal koji se zove Giro by Paprika. Ovo je deo čuvenih paprika lanaca brze hrane, ako možemo da nazovemo, ili restorana brze hrane. Znači, poznati su po pici, poznati su po pljeskavicama, a sada su rešili da prave i giros. I po onome što sam čuo, jedni su od boljih u ovom delu grada, tako da ostaje nam da vidimo da li je to tako ili nije tako, naravno. Tu je i naravno moj kolega Pičva iz Otkujine koji će mi danas pomoći u ovoj epizodi degustacije girosa, a verujte mi, treba će mi dosta pomoći zato što smo spremili, odnosno ljudi su nas spremili zaista dosta specialiteta. Imaju klasične girose, imaju neke zanimljivije stvari, takozvani cheddar giros, spicy giros, znači jako zanimljive kombinacije i žele da naprave pored klasičnih girosa i neke druge zanimljive varijante girosa, tako da ajde da poručimo hranu, da uzmemo sve što imamo, odemo u Šrdija studio i vidimo da li je taj Giro by Paprika zaista toliko dobar koliko ljudi pričaju da jeste. Vidimo se! Ok, društvo, stigli smo, pre nama je naravno Pičuiz od Kujine kao i uvek. I Pičuiz, vrati, kako ti je delalo sve ovo što smo vidjeli malo pre? Impresivno. I zaista je. Sredili su lokal, izgleda baš moderno i kompaktno, sve je to što im treba za spremanje. I ono što je jako zanimljivo, ljudi prave sve sami, znači od početka pa do kraja sve njihova proizvodnja. One pite, meso, sve one salate, znači sve bukvalno lično prave. Što je samo rekao, fali mu samo klanica njegova. Samo još fali klanica i to je to. Rešili su sve vreće. Ajde imamo što sve odijemo. Unboxing. Imamo, imamo gomu stvari, čovječe, Što samo nismo ovo nasilno istrasli na sto, pa što bude. Uzim mnogo vremena. Nema veze, neka treba, neka oduzme koliko god treba vremena. Odijemo brdo girosa, zaista ljudi, pogledajte, znači, ovaj luksos, dobro. Za mali boks. Koliko je ovo para koštalo? Iskreno, ne mogu da se setim. You'll see on your bank statement. Vidjet ćete bukvalno na bank statementu. Nismo ni obraćali pažnju na to. Kad ti dođe izvod od banke na kraju meseca, pa žena krene da ti uri oklagijom pokući. Ja mislim da je giros ime 490 dinara, čini mi se. Ovdje imamo dva sa čedarom. Dva girosa sa čedarom. Da. I dva klasična girosa. Imamo jedan pileć i jedan svinski. Pošto ti si teo više pileć, ja sam teo svinski da provam kako je. Ovdje imamo veliki giros sa gomilom nekih priloga koje oni imaju koje možete staviti u giros. Želeli smo bolje tako odvojeno nego da... Da, ovo se zove kao giros box. Giros box, tako je. Prvo što ćemo da provamo jeste običan giros. Ovo je pileći, jer su ova pileća. Ovo je pileći, a tvoj je... Moje pileći. I tvoj je isto pileći. Znači imamo dva pileća. Dva pileća su. Znači imaju sve obeleženo od kad pravite poručbinu. I znate šta je čije, ne mora to da bude tu fazonu kao zapiši mi da je moje, ovdje odmah zapisano. Precrta obeleži, zato što kad naručujete za neku žurku ili ju skup ljudi, onda je frka šta je čije, ispipate svi, a niste ni uvali šta je. Ne znam koje čije. A ovo koliko odnijemo hrane. Ovdje imamo zapravo brdo hrane. Pa. Bukvalno je ovo brdo. Ovo, okej, ovo ljudi, okej. Pakovanje im je jako ozbiljno. Da. I način na koji pakuju giros, na koji prave giros, je možda najozbiljniji koji smo vidjeli do sada, najiskrenije. Dosta unikatno. Bukvalno onako nabijaju sa onim metalnim onim zadrškama, nabijaju i do kraja, da bude u svom, tokom celog girosa da imaš mesa. I pomfrite i svega ostalo. I priloga, da stalno jedeš sve. Da. A ne da ostaneš s pomfritom ili sa suvim mesom na kraju. Znači evo izgleda... Baš dobro. Oba su pileće. Ide mi voda na usta, iskreno. Kakve pilete na njemu, čekaj, stane. Opa. Chilona, vrati. Okej. To je dobro. Dobri su začini. Odlično začini na meso. Da, začini su dobar deo posla, uvijek u svakom girosu. Najvažnije, po meni, bez toga nemaš giros patiče. Ne možeš klota, ne možeš ni previše, zato što... Upravo tako. Prvo te reći. Šta se tega kažem? Kao što sam rekao, ljudi, cijel giros domaća proizvodnja. Da. Znači, ništa nije sa strane nabavljeno. I oni su baš ponosni na to, pogotovo na ove pite. I zanima me kakve ova pita, tako da ćemo da vidimo kako je. E, prijatno ljudi, da krenemo da jedemo ovo čudo. Lep se ziki. Posebno što ga oni prave.
nije neki kupovni generički. Mislim, imao od kupovnih stvari. Nije neki mix. Nije neki mix, ili ga. Gledao sam kada su pravili nekoliko komada i oni se zaista istimaju, namažu baš celu pitu i paradajz lepo poređaju da ima. Malo izgube vremena u tom procesu, ali vredi ako hoćeš da jedeš kako treba. Pomfrit, kakav ti je? Dobar je. Dobar je, ali dok smo ga doneli, malo... Lepo, malo došli smekšo s drugog dela grada smo došli. Da, okay, da. I gužva je bila jeziva. Ali... Mi smo bili u fazonu kao, nećemo da nas smetamo, i kao, ako nema šta da ne smetate, mi imamo poražbeno kako hoćeš. No. I non stop su im se vrtelo, ono, i Glovo i Volt dostave. Inače, dostupni su i na Glovo i na Voltu, tako da možete da praktično poručite iz bilo kog dela grada njihov Gyros. Pita isto ova tortilje... Meni su ove tortilje jako suđeskima. Nije ona klasična. Znaš, ona klasična, bukvalno su ide custom made. I mnogo dobro fora. Mislim, možete čak i da vidite, pogledajte kako ona... Ona je neko žučkasto zlatna ova pita. I ima onako... Mekane, čudan mi hoće neka. Nije mi ni masno, a nije mi ni suvo. Da, nije, to je neko balansirano baš dobro. Mislim, kad se iscimaš i napraviš kako treba, onda malo... Da, znaš te fora. Šta meni pravi veliku razliku? Znaš ono što smo pričali malo pre? Jer stvarno jeste, brati, ja na svakom koraku imam... Znam da mi je pola mi je meso, pola mi je pomfrit, razumeš? Nije ono nabacano na vrhu gomila mesa i ono ti ispada. Znaš ono je tipičan giros. Kupiš ga i onda sve ti onako na vrhu i pola ti ispadne, brate, mesa i onda dole ti samo pomfrit, brate, ono ništa više ne može. Da, i moraš da hodeš raširnih nogu, polisati ne bi kaptalo po patikama. Evo, ja sam na pola puta i dalje imam pola sve. Pazi, ja sam skinuo ovaj kornet, ne curi ni malo, znači totalno je onako raspoređeno kako treba, uopšte ne curi giros. Da, evo vidi se ćošak. Moje kese isto. Ovo je bukvalno prvi giros koji sam jeo da mi nije propišao, vrete. Znaš šta mi ispada sa strane ovo, ali kao... Dobro, naprijed, meni ne ispada sa strane, nije mi ni propišao, a soča, odlično je soča, razumeš? Baš je ono određeno profi. Dobro je tortilje popije. Da. Sada sam s jednog girosa koji sam jeo pre nekoliko dana, prezačinjeno. Odlično, ali prezačinjeno, brate. Toliko slan, brate, ne možeš jeti. Da, toliko slan. Odlično je sve bilo, ali kao... Nisam mogao da sperem to posle, ali ovo je super. Ovo je neko, čak je nekako light je, znaš. Dobar je začin, dobro je meso, sve je skladno, ali nije mi ono fazono, znaš kao posle girosa, brate. Seća se, pre nego kad smo završili, kad smo uzeli svu ovu hranu, i kad smo krenuli za studio, bio sam fazono, pičuje, moramo da kupimo nešto da pijemo, zato što koliko god je dobar ovaj giros, sigurno ćemo, brate, da izginemo, zato što giros je karakteristično izuzetno slana hrana, razumete? Ali ovo, na primjer, totalno okej. Pravo sam mozzarella sticks na licu mesta, jer to baš neću da jedem hladno, da. Istegnuto, i super je bilo. Imamo još dva girosa, tako da ti završi to, ja sam ostavio moj deo sa strane, zato što sljedeći je cheddar giros. Znači, ovo je sad nešto novo, skroz drugačije. Giros utopljen u cheddar, praktično. Topljeni cheddar. Ajde, krenimo s ovim. Probali smo klasičan giros, apsorbirali smo da je u pitanju izuzetno kvalitetna stvar. Sad idemo na paprikine, odnosno Giro by Paprika specijalne girose. Znači ovo su girosi koje nećete naći nigde drugde u gradu. Jo, brate, ovo je cheddar giros. ti izdobio svinjetinu. Ja sam uzao svinjski, jer što ću svinjetinu probam. Probao sam već pilnetina jako dobra. Ali bez svinje nema girosa ako mene pitate. Naravno, piču se s time ne bi složio, ali to je okej. Više volim. Više volim pilnetinu. Ljudi, gledajte ovo. Znači, giros utopljen u cheddar sir. Ja sam snimio kako to izgleda. Naravno, nama se malo ovaj cheddar sada stegao, zašto dok smo došli sve to, on se ohladi, naravno. Ali ovo delo je ozbiljno. Ovo ima, mislim, negdje oko 500 grama ova porcija. Tako da, su mi rekli. Da, nemaš vagu u kući, ali rekli su da ako dodaš... Oko 500 grama bude ta verzija. Izgleda i u rukama je impresivno, veće. Impresivno, veoma impresivno. Tako da, ovaj... Nećemo mnogo da dužimo. Ne. Znamo šta nas čeka, spremni smo, ajdemo kako je. Velika razlika s cheddarom.
Ali nešto što je dobar svinjski giros je ovdje. Probat ću posle iz boksa. Ali ovo je game changer za ovaj giros. Znači mislim nikad nisam probao. Nikad ovako nisam probao. Znaš što je fora? Znači imamo standardne giros priloge i preko toga ide cheddar koji bukvalno zabetonira čitavu tu priču. Što bi rekao NoLifer. Bukvalno ga zabetonira i daje mu ga, brate. A brate, caziki te vozi, razumeš? Svaki put referenca na njega, što je legend lik. No je stvarno oduševila ova priča. To su jedna od onih inventivnosti koje ne izgledaju normalno na prvi pogled, ali kad neko se usudi i uradi to, ispadne dobro, onda znate. Za ljude sada koji gledaju ovo i ne mogu da razumiju što mi pričamo. Ljudi, ovo mi je ekvivalent pice sa goveđom salatom. Misliš svinjskom u tom slučaju. Ali da. Razumeš, pica sa goveđom salatom, pica sa pilićom salatom, znači... Ovo ti je inventivnost tog tipa kao imaš picu i staviš... Znači ovaj buku imaš giros i staviš cheddar strip preko njega i dobiješ nešto skroz deseto, brate. Bomba. Neverovatno mi kako su ga nakrcali na ovaj način da imamo svega konstantno. Znači ja jedem ovaj giros, ja konstantno imam meso. Imam. Da. Znači ponovit ću ovo milion puta, ali stvarno mi je neverovatno dobro. Mislim, nikada nisam vidio da neko pravi giros na ovaj način. Malo je nezahvalno davati ocjenu od 1 do 10. Mislim, da. Ja mislim da je ovo definitivno giros koji bi ponovo probao. I hoću. I, da, to je to. Mislim, to je najbolje moguće ocjena koju možeš daš. Sada kažeš kao 9,8, to je toliko glupo. Znači, ovaj giros koji stvarno želim da pojedem ponovo. Da. Da ne budemo kao one iz Potere što daje neke decimale ljudima za nižu sumu, ali da, ovaj... Ili je idem ponovo ili je ne idem nikad više. Upravo tako. Ovo je definitivno. Ovo je definitivno idem ponovo. Znači, malo... Kvantifikacija je čudna, ali valjda će se skontati. Imam prijatelja koji živi blizu, pa će mu preporučiti da naruči. Zato što mu je blizu, pa će i on isto da mi... Izuva vreća. Da mi se žali kako je nabio kilažu, odkako sam otkrio mesta. A gledaj što ne curi, jel provaljaš? Ne curi, evo, pokušavam da ga nateram da curi, neće da ti mu svinjim studijal na ide. A toliko je, sočno, ne mogu da mu opišem. Ima cheddar skroz dole do kraja. Do kraja, češ. Da, odlično. Nije to samo ono kao, evo, na vrhu i ulazi. Skroz, znači, tokom celog imamo cheddar. Pogledaj tvoj, to izgleda kao cheeseburger, znaš? Da. Bukvalno izgleda kao cheeseburger. Ako ga slikaš iz nekog ugla, verovatno i može da prođe. Kao, bez problema. Ajde, idemo dalje. Pred nama je boks. Kakav boks? Strašan boks. Imate... Brate, posle ova dva girusa sve me je strašno. Ovo ćemo samo da... Da, ovo možda spomenem, moje pita domaća, što smo rekli. Da. Lično prave. I jako su dobre. Da. Znate što je fora? Znaš kako znaš da je dobra pita? Gledaj ovo. Gledaj ovdje, gledaj ovo. Vidio, vidi. Gledaj, ajde, brate, mekano ko duša što se kaže. Pogledaj ovo. Znači... To ti pekara neće tek tako napraviti. Bukvalno, znači hidam. Stavili su nam... paradajz jedan isečen ovako na kriškice. Tako je. Gomiletinu svinjskog mesa, gomiletinu pomfrita i dobili smo Honey Mustard Sauce. Ljuti sos irača. G za govedinu i te trofikerine. Da, i ovo je za piletinu. Nije pilećovana. Ovo ti je, kako beše, sir i još nešto, trofikere se zove. Napiši tu chat i ovaj zaboravim kako se zove taj, nikad ga nisam stavljao na giros. To stvarno imena. Svinjski giros, piču vezi, ja sam probao svinjski. Prvo dviš kakave i reci mi tvoje utiske, kako ti sviđa njihov svinjski? Jedno što i ne volim svinjetinu pretjerano, jedino pečenje u određenim pečenjarama. Dobro. Ko budem snimao, bit će i to. Dobro. Ali... Da vidimo, šta kažeš? Meni se mnogo sviđa svinjski. Žele se ćeš kako je, imar nije, znači stvarno začini su im top. Zeznao sam se, brate. Top su im začini. Da. Bolje, mislim, piletina je uvek dobra, piletina je jako dobra. Ali... Svinjetine, brate... I ne vidim nešto ono masti to, nego krtnas. Snimao sam kako izgleda kada seku meso. Da. Ponovo ću da pustim ovde, znači stvarno, meso je mnogo kvalitetno, znači imaju mnogo kvalitetno meso. Nema onih masnih odrezaka, znaš ono, klasično ono svinjska, je li to? To ti kažem. Hoćemo prvo sa goveđom. Ajde. Ajde, sa goveđom, kako je to? Kako je ta priča? Hoćemo da mažemo na tortilju ili na šta ćemo, brate mili? Imam ideju, ovako ćemo da stavimo. Pola ovde, ovde stavljamo, znači stavljamo ovde goveđu, nju ćemo prvo da stavimo. Znači gledaj kako je gusto ovo goveđe sato, gledaj ovo. Zoom that in, Charlie. Bukvalno ovo goveđe je opasno. Interesantan ukus. Kako ti se sviđa? Zaista interesantan. Čekaj, sad ovo će biti malo goveđe na ovome, ali nema veze. Kao što smo uzeli cheddar. Giros cheddar, tako isto imate giros sa jednim, sa drugim, znači bukvalno imate varijacije girosa. Znači, mi smo odabrali cheddar da bude kao iz giros fazona, zato što cheddar se suši jako brzo. Ogriši o nešto.
Ja sam bio u fazonu, morat ću biti dobro. Morat ću. Ovo je jako ljutkasto, kiselkasto, sirasto. Jel ti se sviđa? Full. Honey Mustard, ti si za ovo. Honey Mustard, jedva čekam da probam. To je mi ovo glavna priča. Pa. Volim ja da ga napravim, da ga pravim na malo čudan način. Dobro. Koji se opet svidi ljudima. Ali... Kako ti deluje? Jak senf. Jak senf? Da. Znači Dijon? Da. Dijon, okej. Okay. Nije klasični senf. Dijon je zapravo skroz druga priča u odnosu na senf. Ne može se poredi obično sa Dijonom. Znaš što on tako pikantan, da. Jak? Ovo je ljuto. Ovo je ljuto. To je neki kao njihov sirača sos, tako nešto. A? Je li izuo? To je to, bre. Pa nema, nismo... Koja je moja viljuška? Prvo ova dva, ovo je treći, ovo je četvrti. Veruj mi, već su mi oči... Već ti nije dobro. Ajmo, goveđa salata sa svinjskom. Okej. Okay. Goveđa je jako dobro. Može i uz pomfrit, može na lebat da se namaže. Može bukvalno sve, slažem se. Ta ti je blago ljuta, ima kiseline, ima sira, ima ovo, ima ono, ima ženski, ima sve. Kao sir sa turšijom nekom. Taj fazon. Sad ti... Ušlo ti je malo... Nije problem nikako za mene. Nego, mislim, dok ne spržiš usta potpuno da probaš... Ne znaš, sine, šta sam sinoć, ja načusio sam se kako pred ljutom. Bukvalno čekam da dođe na naplatu večeras, kasnije danas na šolje, vidite. Idemo Honey Mustard? Sve će to javno komunalno da sanira, ne brinite se. Naše poreske pare su dobre. E, zapravo... Razumem šta će kažeš, onako blag, ali opet pikantan. Dobar je, ono, malo bolje od standardnog. Tu je kao standardni, možda malo bolje. Ajde idemo kako je ovo. Okej. Čaša ti je tu, gospodine. Ako krene, mene je uvotilo baš. Pikantno je, nije previše ljuto. Ovo ne može ponesti ljuto, očigledno. Ne jedeš ljuto, tako? Jedem ljuto samo što se tiče supa i nudla. Ovo ostalo, ne. Jako lepo domaće sirače. Jako lepo domaće sirače. Tuče. Baš tuče. Ukoliko želite lepo da se zaljutite uz vaš giros, ovo preko girosa, ovo je jako dobra priča. Odete u crveno, red line. Bukvalno idete u crveno, nema se bavanja s time. Stvarno jako dobro, čovječe. Baš jako dobro. Dok sam snimao one pokrivalice za restoran, pričao sam se sa dostavljačem Glova. I on je bio u fazonu, kao kako niste do sada već ovo snimali, kao u fazonu, kao šta ste čekali? Rekao, pa ne znam, brate, naša, kao nismo u ovom delu grada, kao je dobro, kao... Kaže, veruj mi, samo ovo i još jedno mjesto se poručuje, ništa više, bukvalno. Ne rekao, isto kao, dovoljke vidjet ćemo, znaš, i sad kad sam probao, apsolutno mi je jasno, znači, u tom delu grada... Taj kraj Konjernika, mislim to je to. Jel to, gospodara Vučića sa Vojislava Ilića, taj potez. No. Definitivno, vjerojatno, najbolji giros u tom delu grada. Mada rekao bi čak jedan od boljih girosa u Beogradu, najiskrenije. Nemamo šta drugo, nemamo stvarno razloga da kažemo da nije tako. Jedan od boljih girosa u Beogradu. Bez greške. Bez greške. Apsolutno bez greške. Čak i ljudi koji su malo izbirljiviji će vjerojatno naći da je ovo jako dobro. Super. Jako ozbiljno. Stvarno jako ozbiljno. Tako da, okej. Okay. Giros, rešili smo ga. Ajde vidimo kakvi su im ovi slatke krofnice. Može? Može. To smo se koji trenutak. U redu i za kraj, vreme da se zasladimo. Ovo su slatke krofnice na njihov način. Imamo veliku, imamo malu porciju da vam pokažemo kako to izgleda. Ovo su Kinder. Kinder Nutella. Kinder Nutella, ima svašta ovdje, znači stvarno ovo deluje tako dobro. I miriše, dobro. Miriše jače od girosa sad. A ovo su nam slatke kao voćne sa dželom, tako i plazmom. Na foru cheesecake-a. Na foru kao cheesecake, upravo tako. Kao cheesecake i ove. Cene još jednom kažem, ne mogu sada da pohvatam, dole ispod pišu sve cene koje imate, koje su bitne. S čim ćemo krenuti? Možda s ovim. Ajde. Manje kapa kao ovo. Da... Ali one su druže i... One su napunjene. One su betonirane, bukvalno. Evo kakve su, znači... ovdje imam vrto džem od jagode, pretpostavljam, i napunjene su sa nečim, da. Sa tim džemom, verovatno. Ajde, prijatno. Ljudi, prijatno, ajdemo kako je. Bomba, brzo. Au! Brate. Još. Oni nisu štedili, već su ponuli ovo. Ako vam treba, on sugar boost. Ovo je death. Kažem ja koji pijem Monster bez šećera. Death by sugar, bukvalno.
Ima sad ovo kinder... Ček, sek, vidi dole koliko je se sleglo u teli i svega. Treba će nam kao šika da pogrebemo sve to posle. Impliciram da ćemo završiti ovo, ali to se neće desiti. Definitivno. Hashtag nije se desilo. Da. Dobro, euro krem, odnosno Nutella krem. Brate, ja ne mogu da zinam više, mi veruješ? Ja bukvalno toliko jako. Ja sam blizu kraja, ne vredi. Ma kad je on blizu kraja, znate koliko ima sati? Koja je nirvana, čoveče. Ovo je kao bela čokolada, mislim, kao bela čokolada, ovo ti je kao crna čokolada, fazon. Ovo je više voćno, ovo je... Ovo je baš neko čokolada, čokolada. Ono, lešnik čokolade i to. Ljudi će više voleti ovu varijantu, to sam siguran. Čokolada sa lešnikom, zašto ljudi inače kad uzimaju te krofne, ovo budu čokoladne krofne. Po navici. Po navici, tako je. Ali ovo je odlično. Nije za zanemarivanje. Ovo je džem, ovo punjenje koje koriste za, od jagode, fantastično čoveče. Bomba. Jel ti svesta šta smo mi se pojeli danas? Pa vidi nešto, pogledaj nešto nam liči isto, prijatelju. Ništa, ajde da krenemo. Ne mogu, brad. Znači, overload bukvalno. Ja bih uzeo krofnice ove sa ovim filom. Dobro. A ovo je ostatak... Da bude preko toga do ovoga. Da bude crossover. A što ne gore, možete da birate kako god vi poželite. Ovo su nam oni spremili. Kao ajde da probajte da vidite kakva je kombinacija. Znači, sve su oni spremili, ali imaš milion i jednu opciju tamo, vidio si šta se može da izabereš, da staviš. Ima lista šta želite da ide unutra i oni kažu da može, evo. Fantastično. Napraviti... Fantastična priča. Ali ovo će se jesti još par dana u ovoj kući. ovo ima ga. Znači, ovo, hand for scale, ovo ima da se nosi, čoveče. Ja sam imao bio fuzoru, pa dobro, to je kao daj veliku porciju da vidimo kako je velika porcija za fuzoru koja će ovoliko... Ovo je za četvoro ljudi, vrati. Ovo je lagano za četvoro ljudi. Ili da dečko donese devojci koja je u PMS-u i da podele, bukvalno. Misliš ona sve da pojede? da. Naravno. To je, mislim, da podele. Ali generalno, znači, zaista fantastičan giros, fantastična usluga. Vidi se da je biznis, da su ljudi koji zaista je stalo ime da naprave fantastičnu hranu. I žele da rade to. I žele, znači, istinski žele da naprave najbolji mogući giros, najbolju moguću hranu koju prave. I to se definitivno vidi na svakom koraku. Apsolutna preporuka. Znači, ukoliko su u tom delu grada... Idite obavezno na lice mesta, uzmite giros zbog pomfrita, znači još svojim pomfritom. Pa ovaj pomfrit je odličan sada, ali zamisli još na licu mesta kad ga dobiješ izuva. To je ono što ne možeš da spečiš sa pomfritom kad ga dostavljaš ili kad ga nosiš kući. Uvijek se onako omekša, malo prođe, to nije... Ali opet, ako ste od kuće, imate dosta, imate Glovo, imate Volt, poručite, Glovo dostavlja za ceo grad, koliko ja znam, Volt mislim u okolini. Jednostavno, nema razloga da ne probate ovaj giros, najiskreniji. Ako ste iz Novog Sada, takođe se otvorio giro i u Novom Sadu, mislim u tržnom centru, ako bi se otvorio. Nisam siguran na stranici. Ostavit ću sve podatke, ostavljam dole u opisu, sve linkove ostavljam dole u opisu, probajte obavezno i onda napišite u komentarima vaše utiske da li se slažete ili se ne slažete sa nama. A po nama ovo je zaista vrhunsko mesto. Jel imaš nešto piču za da dodaš? Help. I na tome ćemo da završimo, drugari. Help, send help. Da neko pojede ovo. Bukvalno. Drugari, lupite like, ostavite subscribe, zapratite nas na YouTube-u, na Instagramu, na TikToku takođe, a mi ćemo se vidjeti u nekoj narednih epizoda. Pozdrav!